Hvala lijepa vremena. A ne pada puno. Dobar dan, dobri ljudi, dobrodošli u naš novi video. Sam novi na kanalu, ja sam Dobra. E ovako da kažem, dobrodošli u naš novi vlog. Opet ću sam u prošlom videoklipu da kažem šta su meni tražili kad sam išao kod doktora ovdje u Njemačkoj. Međutim, ja sam sav zbunjen, izgubljen sam, vidjeli ste kad sam ustao, ja sam već popio kafu. I onda sam rekao odu se obrijati pošto moram ići kod zubara, ja se ono, to je moj najveći strah. A rekao sam da ću ići kod zubara, možda su neki gledali video kad sam išao na Stony Tennis, ima 2,5 mjeseca. E tad sam rekao da ću ići kod zubara jer me zabolio zub malo i to je sam bilo tad dok sam igrao tenis i prošlo mi, nisam nikako otišao. A pojavila se tu na rešetki neka crna tačkica, ja sad moram otići zubaru. A ja se bojim, nemate pojma koliko se bojim, pogubio sam se, čak kad sam se krenuo brijat, ušao sam u kupatilo, sve namazao se pjenom i tu, i odavde uvijek uzmem mašincu za šišanje, prvo skratim mašincom i bic, i onda sa bicom da ima manji. Međutim, ja sam ušao u kupatilo, skinuo to s mašincom i kad sam stavio pjenu, nema bica, sve sam pretražio, nema. Ili vam se ikad ovo desilo, znači odim, stavim pjen, sve, pripremim se za brijanje, ne znam gdje sam bica ostavio. To se može sa meni desiti, sad vakav udam, uda i tražim bicu. VTF, odo ga tražiti, da se vraćam. Na kraju gdje je bio bicu, ja sam ga stavio u džep, kad sam uzmao mašincu i odavde iz sebe i bicu, stavio sam bicu, ja sam, pošto sam skroz pogubljen, strah me. Zaboravio sam da mi je u džepu. Evo ako, sad bi ja mogao da još malo ukradem vremena da ne idem odmah u baru, mogao sam popiti još jednu kafu. Možda se ohrabri me još jedna kafa, pa ćete ići sa mnom, pa ću vjerojatno usput ispričat kako je meni bilo, šta su tražili, ćemo šta će mi tražiti kod zubara. Idemo popiti još jednu kafu, da je o vrijeme, ne znam šta je brako, kako je vrijeme, sad ću vam pokazat. Vrijeme na koja... Mogu reći nije loše, a? Malo piri, vidite. Piri malo, onako, ali nema veze, nije loše. Sad ćemo, idemo mi popiti još jednu kafu i pokazat ću vam kako je juče bilo vrijeme. Juče je bilo ono, katastrofa, pa ćemo pričat usput o svemu. Evo ljudi, nadam se da ste i vi skuvali kaficu. Sad ću ja popiti ovu kafu u miru. Znači, ali odlučio sam, sad ću vam ispričat kako je meni bilo kod doktora, pošto snimat vlog. Vjerojatno ljude, dosta ljudi ne zanima vlog da gledaju kako ja idem u grad. Kod zubara je tu, pa najbolje odmah da ispričam tu. Pa ono, da ne gledaju dalje ako im se nagleda što se dešava. A zanima i kako je bilo meni ovdje u Kelnu. Kad sam išao kod doktora. A prije svega da kažem, ovo je znači moja kancelarija, znači ovo sam prije snimao klipove i to sam ja malo uredio koliko sam mogu, ali eto, nebitno, sad da kažem koliko je ovo dobro, ovo se ne može para, ako skuvaš se u kafu, mir, tišina i kad je čovjek zdrav i pije svoju kaficu, znači uživa. Zamisli sad ovak negdje na selu živiš, ujutro ustaneš, ono mir, tišina, samo se čuju ptice. Ovo se kod mene dobro čuju, kamion prolaze, ali... Naložiš vatru i uživaš. Ali dobro, sad ću vam reći šta se dešava. Vidjeli ste, ona žena mi je poslala ono na Instagram, Dobra Donja Cca B19, i rekao sam, imam dosta sad što nisam snimio, što ste mi slali, ali već ću da snimim. Ali možete i dalje slati, znači ipak ljudi najčešće snimam ono što više ljudi pošalje, znači isti članak. E sad ću ispričat moju situaciju, šta se desilo. Ja sam ovako,
išao sam raditi onaj tiški fizički posao, ja sam osjetio malo da me boli, nije tu, ništa nije bilo strašno, tamo sve ono rukama se diže i radi se, ali sam osjetio da me boli kad iskačem iz kamiona. Ali nije ni to sad bilo nešto strašno da se ne može raditi. I šta se desilo u srijedu? Srijeda je došla, ja sam tamo završio sa poslom i došao sam kuć, ne znam koliko je bilo, možda pola pet. I sad ima ova grupa ovdje, ono što idemo mi na livadu, igramo rekreativno fudbal i imamo tu WhatsApp grupu i ono piše se tu u koliko je sati fudbal i sve to dogovaramo se, klasika. I dolazi ono poruka doći taj, ja sam napisao ja nije danas moći doći. Zašto sam osjetio ono taj mali bul, rekao nije se naprizata i ono moram pauze, otišla je sprepan, otišao taj trbušni zid, u principa znam šta me boli. I on je ajde dobra šta staka, bio s nama čitavo ljeto, ovo je posljednja srijeda u septembru, septembar bio prošli mjesec jeste. I onda livada se ona zaključava, više nema fudbala dokad su rekli do aprila, marta, ali kraja marta, tako nešto imam zapisati. Ajde, već je ono, ja sam rekao, pa neću moći, znaš, fudbal je u 6 sati. To je bilo mogu reći oko 5. Ja sam kući, ono, sad kopka me, posljednji, ovo, a bit će fudbal u hali ovdje negdje, ajde, dođi, ono, teško, žabu u vodu natjerati. Ja, šta ću? Ja, ono, 20 došli ispred, domislim se, ma idem ja skočim, obučem se, ako ne boli mene, toliko mogu ja. Kad mogu rat, mogu i igrat futbol. I to je bila već greška odmah u koracima. Ja sam se pokupio, otišao tam stigu. Malo sam i okasnio, nisam se ni zagrijao. Odmah sam uletio da igram. I čovjek trči i trčim ja za njim. Sad sam ja krenuo full sprint. Ono. Sad koliko je moj full sprint. Ono. Svako ima svoj neki ono maksimum. Ja sam svoj maksimum i osjetio sam ono poslije jedno 10 metara da mene odmah je presjeklo tu i steže, gotovo. Znači ne može ono, ja sam ostao i onda je problem što trebao sam ili izaći ili stati nago ili nešto. Ja sam ostao na igru sam ono sa 10% ono moje snage tu da trčka bez veze. Nisam uopšte trebao i da nisam otišao bilo dobro. Sve to bilo ok, dok mi nismo završili, ono dok sam, kad sam se oladio, gotovo, ubi, znači obe prepone, trbušni zid, gotovo. I ništa, tam smo mi sjedli malo poslije fudbala i šta se dešava, došao sam ja kući ujutro, ne mogu ustati, nema šansi. Ja sam lego, ne mogu ustati, okrenem se onda na bok, ovako i rukama se dignem, a nema šansi, ovi kao aj doktoru, moraš doktoru, ono, ne ja drugi. Neko, ajde. Odveze mene ovaj čovjek i kaže on men, kad završiš, nazove me, ja ću te, kako se zove, pokup nazad. Pa dobro, otišli smo mi ujutro u 11. I šta se dešava, kad se ulazi u bolnicu, ja sam odmah tamo rekao da sam kao hitan slučaj, dobiješ onu karticu da možeš proći odmah. Pitali su me, ja sam imao onu plavu masku, pitali su me otkad ti je maska. Ja sam rekao danas da sam je malo prije kupio, ono niđe vazi. Kaže dobro, ideš pravo pa desno kad uđeš u bolnicu. Pošto ima ispred bolnice sad stavili neke, kak se zove, ono ko kam kućice, ono ko kontejner i tu ima neka omladna i oni vada tu propuštaju ljude. Da uđeš pa desno. Tako dobro. I ja sam otišao tamo desno, nisu mi ništa više tražilo. Ono. Ja sam odmah vidio, sam sjedio jedno, troje, četvore ljudi, čekao on, ja sam ušao, pošto sam ja kao hitan slučaj, ono. Ja sam ušao, dobar dan, šta je bilo? Eko imam bolove, gdje imaš bolove? A nisu ni ovi sad nešto ljudi da vidim da su nešto kritični, da su polomli ti iš hitni slučaj. Nisu me pitali za bocku, ni za masku, znači probao sam snimat, nisam uspio. Znaš šta je najgori, sad ću vam ovo ispričat. Ja sam žena sjede ni dvije na pultu tome. Znači kako se uđe u bolnicu pa onda tam ima čakona pa se uđe u to pa tek onda se ulazi tam vada u one ambulante sobe. Sjede za pultom ni dvije, to je najjači. Ja sam se smio, ona gledaju ovaj alud. Ova što je sa mnom pričala i ova pored stavila je masku. Znači brncu je stavila ali naopako.
naopako je žena stavila brnc. To je plakanje, znači ja se smijem. I ako sam ušao, jedino što smo odmah tražili, imaš ti osiguranje, ono, rekao, imam odmah, daj tu karticu i tu. I sad ja rekao, hoću da snimim to kako žena nosi brncu, naopako, ono, okrenula, onu zelenu stranu stavila vamo, a bijela van. Ja izvadim telefon, upalim kameru i ono blic. Ja sam se, i one ovako ono gledaju žene, a ostom ne znam što mi je ostao, blic upaljen, ne znam kad sam ja snimao, možda sam nešto naveče, moguće da sam snimao i blic mi je ostao upaljen, tako da sam ja ono brže da ugasim, reći vidiš da nas snima, već ću možda ubacim tu ako se išta bude vidlo, ono baš je bilo glupo ispao je taj blic i nisam uspio snimati, ali stavit ću ja to tu da postaje. To je bilo baš smiješno, ali dobro, nebitno. Što se dešava, sam se me pitao za tu karticu. I onda se došla neka doktorca, došla je doktorca jedna, pitala me što te boli, ja sam rekao tu, boli me jako. Kaže, mi te ne možemo ništa ovdje. Ovdje ljudi samo dolaze koji se trebaju operisati i hitni slučajevi, znaš što. Jer kaže, što trebamo raditi, kaže, moraš ići kod svog doktora. Ja kažem, pa nemam svog doktora. Kaže, kako nemaš? Rekao, pa nemam, znaš, ono, kaže, onda možeš doći u dva, doći taj neki kao koji će te pregled. Rekao, joj, sad u dva, rekao, dobro, nije men problem, doći, a u dva, kao, ajde. I tu je tu, sve što smo pitali, sam su uzeli onu karticu moju i vratili su me i ništa više nisu tražili, to je sve što su rekli, da ne mogu ništa vratiti, da moram kod svog prvo doktora, kao tu sa ovih slučaja što se operišu vam, tam, bla, bla, bla. I tu i tu, odli kuću, ako šta će sad zvati ovog čovjeka, nisam se zadržao unutra 5 minuta, on je možda tek stigao kuća da ga zovem nazad, rekao je lagano ća tramvajam i onda sam tamo malo i sliku i postavio sam na Facebook grupu tamo, imate Facebook grupu tu, kačujemo svaki dan nešto. Dobra, bate ova, postavit ću tu, pošto ljudi odu na onu strancu i pišu tam, ta stranca ne funkcioniše. Došao sam kuće, šta je bilo, pitao, ali rekao ništa, rekao su dva da dođem. Ništa, ja sam se pokupio u dva. Da, i kad sam izlazio, rekao sam onom momku tamo što će s ovom karticom. Ona kartica crvena što mi dali, hitan slučaj. Kaže on, rekao ja moram doći opet u dva. Kaže on, dobro, sačuvaj to, pa kad budeš dolazio, samo mahni sa tim i možeš proći, rekao dobro. I krenim ja opet u dva. Ono, sad se napravila se već malo red sa te strane gdje si ti. Kam kućice, nije kam kućice, kontejner, kako će nazvat. Ja s ove strane njemu sam maknem, kaže on prolazi. Ja sam došao tamo i sad hoće li se javljat na recepciju, ali neće, rekli da dođem u dva. Dakle, ja javću se ono, možda su me i zaboravili. Dakle, dobar dan, dobar dan, on je sjedi tamo, ali popravila je ona brncu. I kažem ja kak se zove, i rekli ste mi u dva da dođem, kaže sjed tamo. Sjednem ja ono čekam 2:15, pola, 3, 15 do 3, 3 sata. Rekao, evo ti vidi ovo, oni zaboravili na mene. Ljudi dođu, riješe svoje odu, dođu, riješe odu. A ja sjedim ono kod defektaš neki tamo. Jedno sat, 20 minuta, kad dolazi čovjek s ove strane vam u bolnici, kao ko je prvi, nek dođe vam. Ja već uzem telefon, igram šaha. Kad mene kaže žena, kao ti si prvi, ja prvi, rekao dobro. I ja tamo kod njega ulazim, ma ništa mene ne pita, ni šta te boli, ni šta ti je, ništa. Samo kaže, daj osiguranje, li imaš ima. On je, mogu reći, 15 minuta, kad sam ušao unutra, on je 15 minuta moju karticu ono, od osiguranja. To svako ko plaća, to zdravstveno je to ima. On je guru, ono nešto ko ima ko fiskalna kasa. Niti me pita za bocku, ma ništa, ni to mogu sam, znači, spustio sam čak ovak masku, ma on ne obraća on pažnju na mene, on samo ono tura tam, pa mu se pokvario, valjda onaj, tako kasa, pa ono, ovako nešto vrti, vrti, vrti. On je 15 minuta tu i onda je on mene, kad je tu završio, onda je pitao šta te boli, ja sam rekao tu, tu, tu. Kaže, pa ja teb ne mogu ništa, kao da imaš problema kad ideš ono pikiti i tu, ako nemam ništa. Priča je sa mnom minut tipu, kako te boli, ja sam nemao objasnio kako me boli, šta mi se desilo ono. Kaže, i minut tipu priča sa mnom. Kaže, moraš naći svog nekog doktora,
Eto ti ta stranca, imaš spisak, rekao mi meni, pa izaber koga hoćeš i ideš kod njega i prepisao mi, evo šta mi je prepisao, ove dao mi je recept u stvari za ovu i kaže odeš kupiš tu i ovaj papir mi je dao, to je klasična ta uputnica, kao šta ja znam, dao mi je bolovanje i to je kao da odem kod tog doktora sa ovim i to je tu. Minut i pol je to trajalo dok je on ispisao i ništa tamo i završio, kaže ajte ja sam otišao u apoteku sa tim receptom, kupio sam ove, oni su mi rekli u apoteci jedno piješ ujutro, jedno navečer, on mi nije ni rekao, doktor šta ga vrija, kao ajde bit će to dobro, ja sam pitao ima li još šta za bolove, pošto sam vidio da je Voltaren dobar i ovaj mi u apoteci predloži ovu, nije ovo neka reklama, ali meni je pomoglo, znači ovo za bolove, ako neko bude imao tako neke bolove, namaže s ovim gelom. Ne znam koliko košta, ja mislim oko možda 8 eura sam ga platio, ali stvarno mi je pomoglo, znači kad sam to namazao, stvarno dobra stvar. Tako da me nisu tražili ništa tamo, malo su i pričali sa mnom, ono, nisu bili zainteresovani, vjerojatno. Ja se čujem sa jednim drugom što radi u bolnici, ja njemu ispričam što je bilo, pošto mi je on rekao da odem doktoru. Kaže on, prijatelju moj, on ti je tu dok je to uzeo tvoju karticu, to kaže, on je naplatio to što si bio kod njega tih 16-17 minuta oko 300 eura od tvog osiguranja, 200-300 eura je naplatio. Znači, i meni onda bilo krivo, rekao, druže, uzeo 300 eura od mog osiguranja, a ono šta su radio, niti si me pregledao, niti šta, samo si mi rekao da trebam otići naći svoga ljekara, ko što su mene tamo na portirnici rekli, i dao sam mi recept, to je sve. A poslije, krivo mi je zato što mi ništa nije pomoglo što im je uzeo pare, znači za 15 minuta. Sad ja ne znam ali to tačno ne radim u bolnici, ne znam kak ide, ali ovaj drug mi je, nema mi on šta lagat, ono. Zna kak to ide i da, a u drugu ruku nije mi krivo, ja plaćamo to osiguranje, svi mi plaćamo koji radimo. I oni su, znate koliko sam imao problema s njima i trebaju gult, ono, i oni gule ljude svakako. Pa eto, čisto sam htio reći to moje iskustvo, kako to funkcioniši. Znači, tu, ja sam to očekivao malo, ono, da će biti, znači, kao profesionalnije vamo tamo, ali ništa, eto, tako je bilo, ništa mi nisu tražili. Eto, ono, sad ja to u Kelnu bolnicu govorim, ovdje u Porcu. Zato u bolnici, žena tamo u Mannheimu, vidjeli ste šta su od nje tražili. To sve zavisi, možda i na kakve ljude naletiš i jesu, koji u ovim ostalim ustanovama, eto. Znači, kod mene je bila takva situacija, tako se desilo. A ženi su ono, vidjeli ste kako je njenu priču, isto vjerujem da je to, pošto znam ono, isto neki slučajeva, meni su u banci ovako desi, neki drugi kažu, meni u banci bilo super, ono. U tim bankama, nisam imao problema, ja sam na primjer imao u toj banci masu problema. Eto, znači sve zavisi od ljudi do ljudi na kakve naletiš ovima ovdje, vjerojatno ono, hajde sam, vidi, može on hodat, može sjet, nijemo ništa da ga se riješimo. Hajde je bila neka gužva u bolnici, pa ono da su tako radili, tu i tu. Eto, meni ono bolje, sad trebam iti zubaru, ne znam šta, ali neće vidjeti koliko se ovo odužilo, Bog te. Taj ću se ovo što idem za baru, snimit ću za sutra, praktično neću ovaj video, ko će gledati video pola sata, najmanje, nemam hrabrosti, sjet ću još ovdje pola sata sam, da popijem kafu, da skupim hrabrost, da odem za baru. Eto je moje iskustvo što sam vam ispričao, to je, ovo je drugi put da sam išao kod njemačkog doktora, prvi put je bilo, ono, neki, baš sam ovdje držao live, kad sam bio onda bolestan, to je bio kao prvi mjesec, drugi, možda neki ljudi su gledali koji su duže na kanalu. Kad mi ono na glavi, kad mi je bilo, e tad sam išao doktoru, to tad je bilo užas šta su mi uradili. Ono, faktički, praksali su se na men, to ću spričati ako želite u nekom drugom videoklipu. Vratio sam se gori iz bolnice nego što sam otišao. Eto tako, znači, zato sad imam i taj neki strah. Eto, ali dobro, preživilo se sve, znači preživit će se i dalje. Ne znam šta vam rekao ljudi, to je to za ovaj video, a sutra ću onda snimiti ovaj vlog. To ja sad ću snimit, pa ću izbaciti sutra prekosra ovaj vlog, idem za bar, ako uopšte odim. A vjerujem da ću otići, moram vrijeme.
Eto ljudi, to je to, pa se onda mi vidimo, čujemo se sutra, prekstra, voli vas dobro, pišite mi dole svoje, ako je neko ukelno, čisto da zna, bolnica, porc, ne traže ništa, znači ništa faktički nije stražilo, samo tamo kažete da ste hitan slučaj i to je to. Eto, čak nisu ni one FFP2 maske tražili meni. Pa se vidimo, čujemo se sutra, prekstra, voli vas dobro, ćao, pusa. Promise that you'll never be alone.